Sačuvaj ljubljene sluge svoje blagovene i Hristoljube hrišćane pravoslavne, umnoži dane života njihovog, ne ruši od zdravlju i daruj im uspjeh u svim vrlinama, podari odozgoj svima ljubljima tvojim dobra volja, dobra tvoja i zdravlje i spasenje u svemu dobar napredak, crkvu tvoju svetu, ovaj grad i sve gradove i zemlje, izabij od svake ljute napasti, daruj mir i spokojstvo, da bi svakda prinosili blagodarnost tebi, bespočetnom Otcu, sa jedinom rodim Tvojim Sinom, svesvetim i životvorim Tvojim Duhom, u jednom biću slavljenom Bogu i proslavljenom presveto ime Tvoje. Slava Tebi, Hriste Bože, nado naša, slava Tebi. Hristos, istiti Bog naš koji je izvolio da radi našeg spasenja bude obrezan na telu osmi dan zastupnički molitvama svoje prečiste matere među svetima oca našeg Vasilija velikog arhijepiskopa Kesarije Kapadokijske, svetih srpskih prosvjetitelja i učitelja Simeona mirotočivoga, svetitelja Save Arsenija Maksima Vasilija Otoškog i Petra Cetinskog, svetog Nikolaja, episkopa Žiškog i Otkrivskog, prepodoguju sina Ćeličkog, svetih pravednih bogoroditelja Joakima i Ane, i svih svetina spomroje i spase kao blagi čoveko ljubim. Molitvama svetih otaca naših gospode, Isuse se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Tako je. Sada ti mrtom. Ajmo čas sećam. Kada nam radi spasenje molitva i nek bude srećna. Hvala. Eno. U ime Oca i Sina i Svetog Duha. Nas otkrivamo na godinu za nama, nemamo previše razloga da stavimo. Dosta možemo stvari, nosimo se u nama, da se stavimo. Ali opet od nas, hrišćana, i od nas koji imamo dovoljno hrabrosti, da sebe nazovemo hrišćanima, hrišćanim učenicima, od nas se traži Ooh.
Da bi nam poslužio da vidimo šta nije dobro kod nas i da bi pokušali da ispravimo sebe. Da pokušavamo i ne idimo od vrata do vrata i pokušavajući da druge ljude, da druge ljude popravimo i da učinimo to sami sa sobom. Tako učinjujući, popravići sebe, hoći ćemo da kažemo da ćemo zaista biti to sve. Neka bi Gospod blagoslovio početak novog leta svima koji u istini te veri sleduju za njim, darovali svaki blagoslov i dobro, napredak i zdravlje. Još jednom, Hristos se rodi i neka je svima sreća i Bogom blagoslovena nova 2011. godina. Hvala što se rodi. Tim sada što znam.